Dragi ljudi, ne možemo i nećemo da zaboravimo Momčila Vučkovića iz sela Donja Budriga sa Kosova i Metohije, koji je kod Gnjilana ušao u jedan od autobusa i otišao na miting Srbija nade, jer je mislio da se to mora. Taj autobus nije mu pružio nadu, već ga je odvezao u smrt, jer mu na tom putu nije pružena adekvatna medicinska pomoć. Iako je sanitetsko vozilo išlo sa autobusima, ostavljen je sam. Pa gde im se žurilo? Na miting. Zar je miting važniji od ljudskog života? Nakon 4 dana u komi, Momčilo nas je napustio. Momčilo Vučković bio je samo jedan od nas. Domar koji je u školi radio za 20.000 dinara. Zaslužio je bolje. Ne možemo i nećemo da zaboravimo svaku